Pehar kupa šampiona u šahu odlazi u Makedoniju. Nerešen rezultat u meču sa moskovskom ekipom Legacy Square 3-3 donaju skopskom alkaloidu bod vredan prestižne titule. Branilac trofeja Sibir, predvođen bivšim svetskim prvakom Vladimirom Kramnikom, turnir je završio sa bodom manje od alkaloida, pošto je u poslednjem kolu igrao nerešeno 3-3 sa ruskom ekipom Mednim Sadnik, koja je imala takođe 11 bodova. Isti učinak imali su i ruski Legacy Sver, izraelski Ashod i azerbejdžanski Odlar Judru naš šampion Valjevski Sveti Nikolaj Srpski zauzeo deveto 9. mesto u konkurenciji 62 ekipe, a treba istaći učinak našeg reprezentativca Ivana Ivaniševića koji je na trećoj tabli osvojio 4,5 popojene iz 7 partija bez jednog poraza. Najbolji pojedinačni učinak na turniru imao je američki velmajstor Gata Kamski koji je osvojio 6 bodova i 7 kola na drugoj tabli Lade iz Kazanja. U konkurenciji šahiskinja nije bilo dileme. Ekipa Monte Carlo je osvojila titulu bez jednog izgubljenog boda. Predvođena maestralnom svetskom prvakinjom kineskinjom Ye Fan Hu, koja je imala perfektan učinak. Šest pobjede i šest partije. Prošlogodišnje pobednice Kupa šampiona, članice gruzijske ekipe Nona, bile su druge ispred ruske ugre.